priznao pa porekao. Priznao dela, ali ne i krivicu. I to je moguće. Njegov advokat izjavio da mu ne treba postavljati dodatna pitanja. Policija kao građaninu ipak mu postavila pitanja, a tužilaštvo pak sastavilo optužni predlog i zatražilo pritvor od 30 dana. Sudija za prethodni postupak odbacio predlog jer ne smatra da postoji opasnost od bekstva. Osim na Kosovo izgleda. O Milanu Radojičiću sa pravnog stanovišta govore advokati Predrag Savić i Luka Jovanović. Dobro mi došli. Dobar dan. Ovako da počnemo. Molim vas da se držimo prava i da ne skačemo u politiku. Ako imate nešto da kažete o Kurtiju, kažete odmah pa da pređemo na pravo. Da li ste nekad čuli, priznajem činjenice koje su se desile i činjenično stanje, ali nisam kriv. Šta bi to pravno moglo da znači? Probajte da mi objasnite. Je li tako? Prvo je u prvoj izjavi rekao da ja sam logistički to organizovao i tako dalje, ali nisam kriv. On je u tom sada već poznatom pismu koje je čitao javnost njegovog predstavnika, zastupnik tada, ne branilac, kolega Petronijević, on je preuzeo odgovornost za događanje u Banjskoj. On je želeo zapravo kroz to pismo da pretpostavljam da otkloni sumnju na umešanost države u celokupni incident, ali sa pravne strane ono što je nakon tog pisma usledilo jeste bilo njegovo saslušavanje u policiji kao u svojstvu građanina, nakon kojeg je podneta krivična prijava, nakon kojeg je određeno rešenje o zadržavanju. Tu je sašao sam kao sumnjičeni. Imao je pravo, nikoga nije obavezivao da prizna sve. Ali jeste neobično da, sada da kažemo, kad je posledice njegovog postupanja dobila jedan konkretno krivično-pravni kontekst, da sada da kažemo pravi iskorak unazad. Okrivljeni ima pravo da se brani na sve moguće načine, pa i da ne govori istinu, da laže, narodski rečeno. I tu nema stvari njegove koncepcije odbrane, šta će i kako će u ovom trenutku iznositi i govoriti. Dobro. I onda dale, ti kažeš, hoćemo pravo da se bavimo, ali bi ti da s političke strane obrazlažemo njegovu izjavu koja je ipak stvar njegove odbrane, ali ovaj predmet je duboko povezan sa politikom i sve konsekvence se odnose na političku štetu koju je Srbija pretrpela zbog tamošnjih tih događaja, zbog tog nesretne smrti tog policajca koji je poginuo od eksplozivne naprave i zbog ubistva na kraju trojice mladih ljudi srpske nacionalnosti, a sva četvorica su, pretpostavljam, državljani Srbije. Pretpostavljam. Stradala. Pa, mislim da je i Albanac taj... Da, misliš ima ličnu kartu Republike Srbije? Izvod iz matične knjige i gotovo većina njih je i dalje upisana u birački spisak. Ne, oni su isprizani iz biračkog spiska kad se usvajao Ustav, ako se sećaš. Ne znam da li su isprizani, jesu. Ne bi mogli da... Ali pusti to. Kazao si da je napravio štetu Srbiji, ovaj njegova akcija, zovimo to akcija. Je li ima tako krivično delo? Ma ja ti kažem političku štetu. Šteta je strašna, šteta politička je, a u kontekstu posledica krivično-pravnih i tu je gubitak četiri života, sasvim sigurno, šteta, narodski govoreći. I tu su zaštitni objekti, životi ljudi. Međutim, treba znati da za ubistva ovih... Ova tri mladića srpska, najmanje dvojica su ubijeni u trenucima kada su se predali, kada su razoružani, kada je jedan bio ranjen, kada nisu pružali nikakav otvor i to ukazuje na činjenicu da su, da postoji čak mogućnost da su ti kosovski specijalci izvršili teško krivično delo, teškog ubistva, jer ubili su, pretpostavljam, iz pobuda osvete, na način jedan koji ukazuje i na činjenicu da po kosovskom zakonu je teško ubistvo ubiti neko ko je ranjen, ko je bespomoćan i prekršili su odredbe iz
Ajde se vratimo Radojičiću, pa ćemo i o njima. Radojičić, ako može. Može, ali nije ovo manje bitna stvar, po mom mišljenju. Dobro. Jer treba i to raščivijati, jer ako već... A ko će to da raščivija? Ko vrši istragu? U ovom stadijumu za događanje vezano specifično za stradala lica za kojima je bio obeležen dan žalosti u Srbiji, opet gde ne znamo ko su, imenom i prezimenom, nezvanično. Zvanično znamo. Pa nije, u odlici nije objavljeno ko su ti ljudi. Ali dobro, posle kad su sahranjeni, zna se, objavljeno. Mi, opet za to što se događalo njima specifično na teritoriji Kosova, nadležne su kosovske institucije. Ukoliko je bilo prekoračivanja sile, prekomerne upotrebe sile, ukoliko je bilo nekog prekoračenja zapravo strani njihovih policije i njihovih organa, za to su nadležne kosovske institucije KFOR i EULEX. Ono o čemu mi možemo da razgovaramo povodom slučaja Radojičić specifično je slučaj koji ima prešareni zapravo sa puno političkih konotacija i pitanja, slutnji, sumnji. Mi o njima možemo da razgovaramo da bismo učinili sve mnogo razumljivim samo pravno. Jedino na taj način zapravo možda došli do neke istine. Sada, za ono što komentarisao bio prošle nedelje, baš kada sam razmatrao koje pravne korake naše tužilaštvo može da preduzme u slučaju Radojičića. Mi svakako, da kažemo, uspostavili smo važnije naše krivičnog zakona za ova specifična krivična dela na koje se Radojičić stavlja na teret. Ono što iz političkih razloga naše tužilaštvo nije moglo da pokrene istragu je upravo delo terorizma. Zato što, sada, iako postoji u međunarodnoj i svetskoj javnosti jedna vrsta prećutnog konsenzusa da ono zapravo što se dogodilo do jesu bile terorističke aktivnosti. Republika Srbija ne može pravno, zvanično da karakterizuje te dela kao terorizam zbog toga što objekat zaštite kod krivičnog dela terorizma iz našeg zakona su Republika Srbija, druga država i međunarodna organizacija. Kosovo za Republiku Srbiju ne može biti u ovom trenutku ni strana država, ni međunarodna organizacija. Pokretati postupak koji bi sugerisao da jeste, direktno podriva zapravo bilo kakvu pregovaračku poziciju Beograda. Da, a da li je po tebi Radojičić prekršio neki zakon Republike Srbije i ako jeste, koji? Po mom mišljenju, Radojičić nije. Nije gramatički ispravno po meni da ide. Da ja tebi jedno čekaj, ja da kažem. Ne, da ti dočekam ja, evo, ne kaže se po tebi, nego po mom mišljenju. Pa je, znaš koliko si ti puta mene dočekao, ono, i isekao, da preuzmem ulogu u Kobrakova. Ajde, da, eto, fali. Šalim se. Budi, a šalim se i ja, ali kaži mi, jel prekršio neke zakone Republike Srbije? Nemamo dovoljno podataka, ali iz onoga što je tužilaštvo karakterisalo ovaj slučaj, znači imamo mogućnosti nelegalnog posjedovanja oružja. Nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja. Imamo verovatno i... ilegalna nabavka. Nabavka, imamo verovatno i ilegalno organizovanje grupe. I imamo izazivanje opšte opasnosti, kako je tužilaštvo to definisalo. E sada... Dobro, sa smrtnim posledicama. Tačno. Uvek si dobro informisan, ali jedna stvar je tu vrlo bitna. Mi nemamo kompletno činjenično stanje i vrlo malo znamo o ovom događaju. Ono što ja mislim, što možda nije nešto bitno, ali je moje mišljenje tako da je u pitanju teška nameštaljka. Sad ideš u politiku. Pa, nemoguće je ovo raščiniti bez politike. Ovo je sve sastavni deo. I ako kažem ti da je ovde pripremljena akcija, da su svi bili dobro organizovani. Ko je koga namestio? Ajde, da ti dam samo dva minuta pa da se vratimo na pravo. Pa mislim da je ova grupa Radojičićeva, ne znam šta su radili i zašto su blokirali sporedni put, da je ona upala u neku tešku nameštaljku i zamku i prosto je to moralo da mnogo više činilaca učestvuje u ovome da bi do ovakvog ekscesa došlo. Ja bi ga tako branio na sudu.
Od ovih dela koje mu tužilaštvo stavlja. Rekao, jel bi mu rekao, dajte sudija olakšavajuću... To je dokaz tvoje inteligencije i visprenosti. Dajte olakšavajuću okolnost, moj klijent je namešten. Pa pazite, u jednoj varijanti, kad kažeš da je namešten na Kosovu, si znao da imaš i čuvare mosta srpske. Znao si da imaš prisutne i ljude i da se oni pokušavaju da se organizuju i da se odbrane u nekim situacijama. Kakve sad to vezima s ovim? Ima vrlo velike veze. Srbi su dole najobespravljeniji narod, verovatno na evropskom tlu, niko nije izložen većim... Opet ode ono upozno. A nije politika. Njihova prava... Dobro, sve to znamo i svaki dan pravimo... I lična i kolektivna su ugrožena. Predstavnici kosovske policije su dole suprotno međunarodnom pravnim priznatim sporazumima, dole sa dugim cevima ušli... Ček. Jel su li oni ilegalni? Jel su ilegalni zbog toga što nose oružje koje im nije dao Bata Gašić dozvolu? Ne zbog toga. Samo da pokušam da se vratimo nazad na pravno razmatrane situacije. Republika Srbija ne vodi krivični postupak protiv Radojičića zbog nečega što je počinio na Kosovu, nego zbog nečega što sumnja da je počinio na teritoriji Republike Srbije. Ovde ne pričam uopšte vezano za pitanje statusa Kosova. Ali postoji sumnja da je Radojičić oružje koje je pribavljao u Srbiji. U Srbiji ga držao i u Srbiji ga zapravo iz Srbije ga prenosio za Kosovo. To je predstavlja radnje izvršenje krivičnog dela. Organizovanje grupe koje mu se također stavlja na teret izvršeno je samim organizovanjem grupe. Nije grupa morala da izvrši neko dodatno krivično delo u slučaju da izvrši onda imamo sticaj. Zašto bi organizovanje grupe? Ja sam baš čitao, spremajući se za ovaj razgovor, krivični zakonik naš i nigde ne postoji krivično delo o, recimo, organizovanja paravojne formacije. Tako krivično delo ne postoji. To zvuči neobično, ali član 346 koji se stavlja na te Radojičiću i njegovoj... To je onda kriminalna grupa, na to misliš? Tako je. Radojičić i njegovoj grupi, sada opet naglašamo, ta grupa se sastoji u ovom trenutku iz jednog poznatog člana i neodređenog broja NN lica. Ali oni jesu predstavljeni kao grupa u tom rešenju pokretanju istrage. Dobro, a on kao kolovođa? To... Koliko sam vidio, nije precizirano i samog rešenja o pokretanju istrage, niti u predlogu za zadržavanje. Inače... Uprkos njegovom priznanju u onom, kroz ono pismo. Sada, treba naglasiti da ovo je nešto što može biti ispravljeno u daljem toku istrage, jer naravno samo tužilaštvo nije vezano u pogledu koje će istražni rade preduzimati iskazom osumnjičenog. Jer kao što smo konstatovali, osumnjičeni ima puno pravo da laže. A na Republici Srbiji, to jest na organima koji će ovaj postupak eventualno da vode, je da vide šta se zapravo dogodilo. Kako je došlo do oružja, kako je oružje došlo na Kosovo, kako je formirana grupa. I ko su članovi grupe, što nije najmanje bilo. Organizovana kriminalna grupa prvenstveno je u institutu uveden u naše krivično zakonodavstvo zbog ratifikacije Evropske konvencije o borbi protiv transnacionalnog organizovanog kriminala. U stvari, to nije Evropska, to je konvencija Ujedinjenih nacija o borbi usvojena u Palermu. I tu je rečeno najmanje tri čoveka mora i da upoznati cilje, vršenje nekih kriminalnih aktivnosti, izvršenje krivičnih dela konkretno. I tu, oko te grupe, ima mnogo nepoznatih sada detalja. Pritom, ne znamo, svi su NN-ic. Kolega je vrlo u pravu, osim njega. I ti mene malo preupitam, nikako ne mu ne odgovoriti. Da li bi ga branio na taj način da sam advokat? Pa razmišljam. Pa bih. I bih ga tako branio. Iako ti izgleda nelogično. Ali branio bi ga u kontekstu svih političkih zbivanja i narušenih prava Srba na Kosovu. I neizostavan je motiv organizovanja Srba tamo na Kosovu. A zamisli da sam ja sudija. Ili tužilac, evo ja sam... Ja znam, bila bi doživota robija. Ne. A ono što je rekao Luka, ti ga braniš zbog onoga što pričaš o Kosovu. A ja kažem, tužilac ga tereti za ono što je radio u Srbiji.
užoj Srbiji. Evo, da ti bude jasnije. Jasno je to meni. Što pominješ Kosovo? Zato što je posledica se dogodila na Kosovu i teritorijalno važenje srpskog zakonodavstva bi možda moglo da se nekako nategnuto jedne situacije proširi. Ali tužilac kaže, ja ne znam šta se desilo na Kosovu. Video sam neke videosnimke, to puštaju organi privremene samouprave, da se pravilno izrazim, legalni organi privremene samouprave, ali ja znam da je on ovde nabavljao oružje, prenosio preko granice, iz Bosne, tako piše. Ja mislim... I prema tome, po ovome što je objavljeno, nadležan je, ako ja dobro razumem, tužilac iz Beograda. Yes. I kakva ti bi odbrana bila, njega je neko navuko, namestio i tako dalje. Šta ima mene? Mene ne zanima šta je bilo u Banjskoj. Politička situacija tamo na Kosovu i motivi njegovi. Moraju da se cene i motivi kod izvršenja krivičnog dela. Ja bih išao na taj segment sa punim pravom, jer odbrana mora da koristi sve što poseduje i sve što ide u korist formalne odbrane ovde osumnjičenog i okrivljenog. Ako pričamo o odbrani, gospodine Radojičić, moje mišljenje u ovom trenutku, ukoliko možda najdelotvornija odbrana bi bilo ćutanje. Nek se brani ćutanjem. Znači, njega niko nije terao da pravi to saopštenje za javnost. Možda je bolje da nije. To ne znamo. A ti kažeš nikoga nije terao. Otkud znamo da ga nije terao? Polazimo od pretpostavke da nije, ne mogu bez naznaka, indicije da slutim da ga jeste neko primorao i ne znam, moramo da pretpostavimo da je on sastavio to pismo. Ali vezano za njegovu odbranu. Ja sam siguran, pošto poznajem kolegu Gorana Petronijevića, mi možemo se razlikujemo i Goran ono nekim pravnim kvalifikacijama, političkim stavovima. Međutim, ako treba rasuđivati o njegovoj profesionalnoj čestitosti i poštovanju kodeksa advokature, da ti kažeš da ga je neko naterao, da je to se dogodilo, sigurno bi kolega Petronijević reagovao u svo dužno razlikovanje u političkim stavovima. Nisam rekao da ga je neko naterao, nego je Luka rekao da nikoga ti nije terao. Rekao si da sumnjaš. Ne znamo da li ga nije naterao. A ja ti kažem, s obzirom na učešće kolege Petronijevića... Odakle ti ideja da je to rekao Petronijeviću? Pusti sad to. Njegovi postupci u tom smislu... Pokušamo da se vratimo na samu... Da pokušamo da se vratimo na samu odbranu. U ovom trenutku najuspešnija odbrambena strategija koja Radojičić bi bila zapravo se brani ćutanjem. On nema interese da ovo bude išta jasnije nego što je trenutno. Država je veliko pitanje koliko toga može da objasni i dokaže i kako. Inače, u vezi sa tim, opet bih primetio da, iako smo to, da Savet za nacionalnu bezbednost se više od dve nedelje, skoro sad biće zapravo pune dve nedelje, se ne oglašava ovom incidentu. Ćutanje. Rekao je Vučić, mora ozbiljno da se o tome razmisli, ništa nećemo da... Moralo bi da imaju, to se slažem ja sa Vučićem, da moraju imati sve informacije na stolu i pitanje da li je ovo je događaj koji je izazvao ogromnu političku štetu. Opet i o politici. To znamo, ali to nije krivično delo. I na međunarodno pravnom planu je posledice su izuzetne. I ovde treba svaki potez dobro promisliti i imati adekvatne predstave posledice. Saveta za nacionalnu bezbednost i njihovo angažovanje u ovom slučaju je moglo da bude od pomoći prilikom istrage koje se vodi trenutno pred Višim sudom u Beogradu, pred Višim javnim tužilaštvom u Beogradu. Ali vezano za forum i tužilaštvo koje postupa u ovoj situaciji, pojedini delovi stručne javnosti su istakli prigovore u zapravo primetbu koje se pita da li je nadležno stvarno za vođenje ovog postupka više tužilaštvo u Beogradu ili je nadležno specijalni sud za organizovani kriminal. Upravo zbog tog elementa organizovane grupe. Sada, to bi možda moglo vremenom da se promeni, možda će se ustupiti gonjenje specijalnom odeljenju, ali je činjenica da... A šta to menja na njegovoj, ajde da kažem, poziciji? Gospodin Radojičić, specifično. Pa da. Pa, ovde nije u pitanju, da kažemo, pozicija Radojičića kao tako, kao sumnjičnog, ovde je u pitanju slika
i pozicije Republike Srbije u pogledu koliko je rešena i posvećena da se zapravo ove okolnosti sve istraže. Da koliko će oni zapravo pokušati nešto da dokažu. Išta u vezi ovoga. Jel, kao što smo komentarisali, sama, da kažemo, istraga u ovom trenutku radnje koje je preduzimalo više javno tužilaštvo u Beogradu su nišla takođe na kritike, konkretno u pogledu osnova za određivanje pritvora. Jer u svakom drugom predmetu kojem je se priča o organizovani grupi, ideja da se vođa grupe, jedino zapravo lice koje je poznato imenom i prezimenom izvršenja o pokretanju istrage, pusti da se brani sa slobode, ne deluje kao profesionalni savjestan rad od strane tužilaštva. Prosto ne znamo i dalje kako će da odluči sud u pogledu ovog jednog osnova koji je istaknut za određivanje pritvora. Pojasni to zbog gledalaca. Tužilaštvo je tražilo određivanje pritvora zbog opasnosti od bekstva. Tako je. A oni su, pored tog osnova, ovde su mogli da pričamo o uznemirenosti javnosti, o uticaju na svedoke i sakrivanju dokaza, kao i o visini zaprećene kazne za počinjeno delo, koja bi morala da bude veća od 10 godina ili veća od 5 godina, ali da delo u sebi ima elemente nasilja. A kazna koja se može izreći iz ova dela se računa u sticaju. U sticaju ovde svakako mogla da se izrekne minimum kazna veća od 12 godina. Govorimo o hipotetičkoj maksimum, ne o nekoj realnoj kazni šta će, mislim, ne znam da li će uopšte biti kažnjen. Mi pričamo o osumnjičenom, ne pričamo o ni čak ni okrivljenom ovde. Da, da, osumnjičenom. Znači, prosto postojali su, praktično po svim osnovama je mogao da bude traženo određivanje pritvora. Tužilaštvo iz nekih razloga koje nam nisu u ovom trenutku poznati je odabralo samo jedan. Sud ne može da ispituje osnovanost pritvora iz ostalih razloga zato što tužilaštvo to nije tražilo. I moralo je da donese odluku na osnovu ovoga što je tu... I... Što je tražilo tužilaštvo i tu nema šta. I tu nema šta. Dodao bi samo da je kod uznemiravanja javnosti to kaučuk norma. Dobro, ali uticanja svedoke... I kaučuk norma koja se razvlači i koja se sve češće preporuka je da se što manje primenjuje, jer ko procenjuje da je uznemirana javnost? Ja mislim da je njemu određen pritvor u Srbiji, bilo bi mnogo onih koji bi se uznemirili što bi određen pritvor, jer nemoj da zaboraviš da njega tretiraju barem 60% sada da pustiš na neku proveru kao heroja i kao branioca srpskih interesa tamo. A zar nije tužilac kada sam kaže da se ne znaju članovi grupe, samo zna za njega da je šef, je li tako? Zar nije logično bilo da tužilac traži određivanje pritvora zbog mogućeg uticaja na svedoke, posebno što ih on ne zna koji su. E, ali ti svedoci, ako su neki već ubijeni, neki uhapšeni, morali bi da bude... To su članovi njegove grupe. Je, pazi, tužilaštvo je imalo ovde mogućnost po pet sigurno osnova da traži određivanje pritvora. A tražilo je po osnovu po kome sudija nije mogao da odredi pritvor. Taj osnov je, ja se slažem sa sudom. Pa da, nije mogao po tom osnovu da... I nema opasnosti od njegovog bekstva. Gde da beže? Da probegne pan Srbije, stavlja sebe u mnogo gori položaj nego bilo ko drugi. A ja ovde jednu stvar, kada je Radojičić u pitanju, vidim na jedan način da sam siguran da on ne sme nigde iz Srbije. E, to je razlog i da bi pogoršao svoju situaciju ako bi otišao iz Srbije. Šta se preda kosovskim vlastima? Ali još jedna stvar. Kako? Ako bi se predao kosovskim vlastima, to ne bi bio odlazak iz Srbije. Gledajte, njemu... To bi bio samo odlazak u deo Srbije. E, gledaj, u deo Srbije, ali tamo bi, u ovom slučaju, kad su teška krivična dela, postoji mogućnost da se zasnuje nadležnosti i Eulex tužilaštva. Oni su zadržali pravo da sude u tim Euleks većima samo za najteže oblike krivičnih dela i gde je međunacionalni element. Nisam siguran da postoji još uvek Euleks. Postoji tužilaštvo. Ja mislim da postoji i da nije ukinuto Euleks do kraja tužilaštvo i da je zadržana nadležnost. Probali su oni kosovskim propisima da ga ukinu, pa su... Šta si teo, Luka? To sam vezano za... Zaustavljeni u tom postupku. Fazu postupka kosovskih institucija. Mi
u ovom trenutku javnost u Beogradu i Srbiji nije zapravo ni na koji način obaveštavana šta preduzimaju kosovske institucije u pogledu incidenta u Banjskoj. Posebno što imaju tri pod kontrolom. Tako je. Trojicu, pardon. E sada, kad sam pominjao da kažemo te članove grupe, znači, mi, ja kad sam bio, kad je bilo vest da je određeno rešenje o zadržavanju Radojičića, špekulio sam se tada zapravo da je moglo da bude još više zadržavanje i hapšenje, prosto kako pojedinci iz te grupe budu počeli da budu doveđeni pred tužioca. Ali u pogledu broja članova te grupe, ne verujem da u ovom trenutku može bilo ko da da pouzdan odgovor, možda osim samog Radojičića, ali mi ovde ne pričamo samo o pojedincima koji su bili dole na Kosovu učestvovali u incidentu, a ta brojka vara između 30 i po nekim izveštajima 90 ljudi. Ovde takođe pričamo i o pojedincima koji nisu bili dole, ali koji su Radojičić i njegovu grupu snabdeli oružjem, koji su omogućili njegovoj grupi zapravo da prebaci to svo to oružje preko kopnene zone bezbednosti. Znači, pričamo opet, zavisi kako je oružje dopremano i odakle, znači neko je to morao da preuzme. To je, postoji jedan ogroman za nas trenutno nevidljivi logistički lanac koji je doveo do događanja 24. septembra, o kojem bi tužilaštvo moralo nakon sprovedene istrage da se izjasni. Da se ta priča zadrži samo na neposrednim učesnicima samog incidenta u Banjskoj, u ovom trenutku mi se čini potpuno nerealnim. A da li da li će istraga koja se radi na Kosovu i koju nadgleda, jer je to funkcija Euleksa, možda pomoći našem tužilaštvu ili odmoći? Pa, Srbija bi svakako u rasvetljavanju ovog incidenta, što politički, što pravno, morala da sarađuje sa KFOR-om i Euleksom i institucijima na Kosovu. Mi, konkretno, kada pričamo o saradnji, ona bi prvo morala da se ogleda u pogledu toga zapravo koje oružje je zaplenjeno. Je li to oružje i da li se, ono što je zaplenjeno, trenutno se nalazi u pritežnju kosovskih institucija. Mi ne znamo da li je to svo oružje, da li ga je bilo još. Što se tiče članova te grupe koje se nalaze trenutno u pritvoru i u zadržavanju, mislim da se trenutno nalaze u istrazi, pod istragom su zapravo od strane kosovskih institucija za terorizam. Veliko je pitanje da li bi Srbija mogla zvanično da dođe do bilo kakvog iskaza tih lica, ali za ono što se stavlja na teret Radojičiću specifično, njihove bilo kakvi iskazi u tom pogledu teško da bi mogli da promene zapravo ukupnu sliku odnosa u samoj grupi. Aha. E, kod te Euleksa, oni stole, postoje i produženje mandat kao misija vladavine prava. Nagledanja policije, nagledanja pravosudnih hapšenja. Evo ti hapšenja, oni su sad ovu dvojicu zbog nepoštovanja specijalnog tužilaštva Euleksi zbog suda specijalnog u Hagu uhapsili ovu dvojicu, oni su učestvovali, oni imaju svog predstavnika. Ova dva banca koje je Euleks ih je policija i tužilaštvo spakovalo, nisu ih sigurno Albanci spakovali. Albanska policija ih je uhapsila. Pa, ali uz prisustvo i Euleks policajaca, Euleks tužilaštva, Euleks i gledaj, imaju pravo, čak i u Institutu za sudsku medicinu postoji posmatrač i čovek iz Euleksa koji ima pravo da aktivno učestvuje u tim postupcima. Samo je pitanje zašto, na primjer, kod obdukcije ovih policajaca je bilo sporno. Da li je ona gledao ili ne policajaca, nego ovih dvojice mladića. A što, jel smo se mi interesovali za nalaz obdukcije tog policajca, ako kažemo da je državljanin Srbije i da je zbog njega. Moramo se interesovati za sve to. Pa nismo, ali oni su rekli, nemamo izvršna ovlašćenja, možemo samo da gledamo. Nemamo, to rekao Euleks 15 puta već. Oni su to tako protumačili. Ja mislim da Euleks... Pa dobro, sad pusti sad to što ti misliš o politici. Ima ovlašćenja u pojedinim slučajima. Samo njima je Skupština Kosova skraćivala sva ta ovlašćenja. Njihova ovlašćenja zavise od Brisela, a ne od Skupštine Kosova. Nažalost, Brisel je to prepustio Skupštini Kosova. Sećaš li se da je Euleks veće sudilo Oliveru Ivanoviću?
Pa su oni skraćivali ta ovlašćenja EULEX sudijama i EULEX pravosuđu i tužilaštvu, da su ona sada dovedena za najteža krivična dela. Dobro, i vratimo se ovoj našoj... Oni imaju široka prava da nadgledaju i da u svojim izveštajima žigošu sve nezakonite postupanje i preduzimaju mere protiv nezakonitog postupanja. Dobro, pošto znamo da su te noći bili na terenu, priznaju i EULEX i KFOR te noći. Prema tome, kako su stradali ovi nesrećni Srbi, ako neko zna, znaju oni. Bolje nego mi ovdje ili u Beogradu. Ili ne žele da znaju, a ako znaju, to bi trebalo procesuirati pred kosovskim pravosuđem. Ako se to ne uradi, Republika Srbija je tu trebala da naredi tužilaštvo i sud za sudija za prethodno pitanje reobdukciju tela ovih ubijenih za koje se sumnja i da se utvrdi mehanizam nanošenja povreda i da se sve to što se zna sa izjavama svedoka dostavi punomoćnicima njihovih familija koji su vlasni da pred komitetom OUN pokrenu za torturu postupak. Sve u redu. Kosovska policija sprovodi istragu oko svega što se desilo, uključujući smrt te trojice mladića. I nemamo još obdukciju ni nalaz. Što je vrlo... Pa dobilo je tužilaštvo, verovatno. Nije ga još uvek, ja mislim, dobilo. Kosovsko tužilaštvo. Ne znamo ni kosovsko da li ga je dobilo, ali nama ga nasu... Pa kakve veze imamo mi s tim? Pa stradali su naši državljani, Kosovo. Pa kad strada neko u saobraćaju, ubije neko nekoga u Brazilu, našeg državljana, jel misliš da Brazil šalje obdukcioni nalaz u Srbiji? Ako zatraži konzulat, da se vratimo, pazi, ako zatraži konzulat, i po međunarodnoj pravnoj pomoći će nam i Brazil postati i odgovoriti i pružiti informacije o stradanju našeg državljana. Da se vratimo na odluku sudije da ne odredi pritvor. Ima jedna stvar koju želim da te pitam. Dakle, sudija kaže, ne postoji opasnost od bekstva, uzet ću mu pasoš. Mora da se javlja, valjda na 15 dana, u policijsku stanicu i tako dalje. Ali, i što je sve logično, ali kaže i ne može da ide na Kosovo. Što je sudija njemu zabranila da ide na deo naše teritorije? Evo, tu se... Pretpostavljam... Smejem se već jer sam znao kako razmišljaš i da ćeš to pitanje postaviti pre nego što sam ulazio u studio. Bio sam ubeđen ćeš to postaviti pitanje. I sudija mu je zabranila da ide na Kosovo zbog opasnosti da dole verovatno ponovi delo, da utiče na svedoke. Ne znam motive, ni zahtev i mera. To je mera bezbednosti. Zabrana odlaska... moguće da se zabrani pristup mestu izvršenja krivičnog dela, da se zabrani napuštanje pojedinih delova teritorije, ali tvoje pitanje je ono logično, ali na pogrešnu adresu je upućeno. Ja sad da pitam šta ti misliš, zašto mu je? Nije mu zabranila? Evo, ja sam ti dao jedan deo mogućeg odgovora, jer kad sam dolazio, razmišljao sam... Samo ti kažem, ako to piše... Kao da sam sanjao tvoje pitanje. To ne znači da je ona njemu rekla ovako... Sudija, nemoj da ti padne na pamet da opet kroz šumu ideš na Kosovo. To mu nije rekla, jer ona ne polazi od pretpostavke da će neko kroz šumu da ide. Pa da se povredi sam u šumi. Ili da ga neko uvati. Nego mu je faktički rekla, nemoj da te vidim, da se pojaviš na graničnom, na administrativnom prelazu. To je suština te odluke. Iz čega ja zaključujem da je sudija njemu rekla... Ne dozvoljavamo ti da ideš da se predaš. Ili ja to tumačim pogrešno? Ne znam kako. Opet da moramo da ponavljamo. Radojičić se u Srbiji ne sudi za ono što je počinio na Kosovu, nego ono što je počinio i smatram da je počinio u Republici Srbiji. U tom smislu jeste bilo izuzetno neobično zapravo to insistiranje suda da se Radojičić ne vrati na Kosovo. Sada, ovde... Hteli ih to ne hteli, moramo da se vratimo na politički aspekt ovog celog događaja. Jedan od razloga moguće zbog pošto se i da mora da ostane dostupan organima Republike Srbije. Jer ukoliko bi se prešao na Kosovo sam, dobrovoljno, bez ičeg insistiranja ili prinude i ukoliko bi došao bio zadržan od strane kosovskih vlasti, veliko je pitanje da li bismo mi kao, da li bi naši državni organi mogli da utiču na bilo koji način da se on vrati na suđenje u Srbiju.
Mi, mislim, ja specifično opet, pošto se puno se pričalo... Ali pošto ima ličnu kartu i mora da se javlja jednom u 15 dana, tako znači je? Može da ode u Crnu Goru, da se kupa 12 dana... Ne. I... Ne. Što? Zabranjeno je napuštanje boravišta. Znači, ovde nije, znači, samo... Znači, on mora povremeno sve, znači, on ne može, neće biti dozvoljeno da prelazi državnu granicu, nigde. Ali on može da se kreće prema trenutnom rešenju slobodno unutar teritorije Republike Srbije. Tog se javlja. Znači, sigurno aha, da kažemo Beograd, ali nije, ima jednu slobodu kretine koja bi... Odnosno, u većem delu Republike Srbije. Tako je. Jel' tako? Pa čekaj, jel sudija zabranila da ide pravno u deo Srbije, jel' tako? Formalno pravno, da. Što se smeje? Kao već viđeno, ono, pa, deja vi. mora tako, a opet osnovno, on mora se zabraniti zato što razmatrao sam ranije ove nedelje potencijalne dileme vezane za njegovo izručenje kosovskim vlastima. Tu, da se razumemo, mislim da postoji jedno uvreženo zapravo mišljenje koje je potpuno osnovano da Radojičića ne bi mogu biti izručen vlastima Kosova prvo iz osnovnog razloga što je naš državljanin. Drugi koji se ne pominje, ali u ovom smislu je možda i pretežniji, je što bi pružanje pravne pomoći Kosova u ovoj stvari moglo da naruši suverenitet ili neki bitan interes Republike Srbije. Dobro. To svakako treba imati na umu ako se priča o bilo kakvom izučenju međunarodne pravne pomoći u ovoj stvari. Upravo zbog te jedne nemogućnosti zapravo da da izručimo, da poštujemo svoje zakone, Srbija je bila dužna i ona je morala da pokrene postupak koji je pokrenula u Beogradu. Sada, naravno, opet postoje te nedoumice da li je trebalo to da uradi više javno tužilaštvo u Beogradu ili specijalni tužilac za organizovani kriminal. Ali slučaj Radojičić, takav kakav je, ne možemo da ga prevalimo na drugoga. Dužnost je i obaveza Republike Srbije da ga razreši sama. Pošto se baviš i međunarodnim pravom, pa znaš šta radi Eulex, pitanje glasi, ukoliko civilna misija Ujedinjenih nacija s kraćenicom UNMIK, čijem je na čelu jedna žena, ima stotinak ljudi koji u principu ništa ne rade, sem što spremaju izveštaje za generalnog sekretara i za Savet bezbednosti, ali formalno pravno, ona je na osnovu 1244 tamo i dalje. Ako misija, i mi to priznajemo, tu misiju, kvor je samo vojna vlast, a civilna vlast je bila kod drugog, pa su po rezoluciji morali da ih predaju kosovskim vlastima i predali su svoje, nema više policije. Ali ako UNMIK traži izručenje Radojičića, to znači Ujedinjene nacije sa mandatom Saveta bezbednosti po 1244, da li ćemo tada morati da ga izručimo? Ne, on je naš državljanin i to je sad već pitanje, potpuno kolega je malo prije rekao, koje naša država je vlasna da odluči o tome, a nama imamo... On je to rekao pod pretpostavkom da ga traže kosovski organi, a ja tebe pitam za UNMIK, pa ću njega da pitam isto. Pazi, ne traži ga, mi imamo zakon o saradnji sa Haškim tribunalom i da kaže se u kojim uslovima možemo da izručimo naše državljane. Znači, samo ako su počinili teška krivična dela. Ako je on uvredio nekoga ili... A pusti Hag. Neće biti... Hag je međunarodni sud i tribunal organizovan na osnovu odluke Ujedinjenih nacija. Da. Znači, i ovamo UNMIK je dole sa mandatom do 26. godine u misiji vladavine prava. Ima deo tužilaštva, ima deo sudija, ima ovo specijalno veće u Hagu. Nema ništa od toga. Nema ništa od toga. Ako je jedno, ako je primenjeno umeđu vremenu, onaj propis skupštine. Nema ni UNMIK policije, ni UNMIK sudija. Ja mislim da... Zato što su imali mandat po 1244 da vlast prenose na organe Kosova. Ali nisam siguran da je do kraja usvojen, da su do kraja primenjeni i usvojeni ovi propisi kojim se totalno razvrašćuje UNMIK administracija iz razloga što postoji ovo suđenje u Hagu.
I ti ne možeš da ih razvlastiš. Tamo su i sudije međunarodne, i tužioci ali međunarodne, su, i u specijalno veće Kosova. To suđenje u Hagu, oni su formalno veća Kosova. Nisu, to nema veze sa Ujedinjenim nacijama. Ali Kosova, izmeštena. U većima izmeštena. Kosova i ovamo ali u većima sve... kosovskog pravosuđa postoje i u Ustavnom sudu sudija postoji iz stranac. I u ne drugi... postoji u Ustavnom sudu jel, stranac. Misliš da ne postoji više? Ne postoji, verujem. Da je izbrisano? Verujem. Možda, ti si dobro informisan. Jeste. Ja nisam gledao posljednjih 8 meseci kako stoji misija dole EULEX. Evo sad će gospođa koja... U stvari ne umni, nego EULEX pravosuđe. Pusti je EULEX o misiji Ujedinjenih nacija. Misija Ujedinjenih nacija civilna, zaista nema. Civilna misija nema traži, ta ovlašćenja. Evo ona, ona u principu raspisuje i poternice. Postoje UNMIK poternice. Po jednoj toj UNMIK poternici neki čovjek je uhapšen u Crnoj Gori neki dan. Pa tu je, znate kako, samo pitanje izručenja Radojičića na bilo čiji zahtev je političko pitanje par excellence u ovom slučaju. Ali, upravo iz razloga koji sam pominjao, koji je propisan zakonom o pružnju međunarodne pravne pomoći u krivičnim stvarima, veliko je pitanje da li bi bilo koji državni organ u Republici Srbiji smatrao da su ispunjeni uslovi za pružnje pomoći. I konkretno, da bi on bio izručen bilo kome. Pozitivno mišljenje da se time ne narušava suverenitet ili nacionalni interes iz Republike Srbije moralo bi da dođe iz Ministarstva pravde. Sada, zbog toga, da kažem, kao je to politička odluka. Znači, ministarstvo daje svoje mišljenje. Postupajući sud donosi odluku. Koliko bi ta odluka mogla da odstupa od mišljenja ili preporuke ministarstva, možemo da samo nagađamo. A i pritom treba znati da isporučenje i ekstradicija podrazumeva da naši državni organi budu ubeđeni da će u toj državi, ako su nije imati, država, imati pravedno suđenje. Pravedno suđenje. I, da može, odlično, pazi, i da mu se može suditi samo za ono za što se traži izručenje. Sjajno. Tebi ne trebaju sagovornici, ti si to proučio, treba i sam. To je ovo, stvarno mislim, uneo sam i cijelu sumnje, malo pre se me zbunio sa UNMIK i EULEX. EULEX je misija vladavine prava. Produženio je mandat do 26. I EULEX ima svoje sudije, ja mislim, u Ustavnom sudu. Nema, nikad nije imao, tamo su je, Srbi i Albanci, ima, potpredsjednik suda je Srbin. Potpredsjednik jeste i... Ko što je ispravno primetio kolega, tvrdnja zapravo da ne može da se sudi u postupku izručenja, da se sudi deo koje nije traženo u zahtevu izručenja, s tim u vezi. Ukoliko bi došao do zahtevu Beograda od strane kosovskih vlasti ili nekog drugog, ne, ne, pusti kosovski vlasti. Ukoliko bi došao zahtev da mu se sudi za terorizam, veliko je pitanje šta bi tu Republika Srbija zvanično uradila ili mogla da uradi. Opet, moje pretpostavka... Misliš da bi bilo teže odbiti? Zbog, ja zbog mislim, kvalifikacija znate dela? Znate kako, mislim da je to jedna vrsta tamnog vilajeta. Šta god iz toj stadijum uradi zvanični Beograd, kajaće se. Ali, upravo da ne bi se došlo u tu vrstu neprijatnog izbora, postupak koji se trenutno vodi u Beogradu mora da se vodi savjesno, profesionalno, ozbiljno i odgovorno. Prosto da bi se izbjegle te vrste dodatnih političkih komplikacija u ovom slučaju kojih je već previše. A ili ti, Luka, isključuješ da UNMIK zatraži izručenje? Ne mogu to da isključim, apsolutno, zato što opet mnogo toga što se događa u vezi s ovim slučajem je, da kažemo, lebdi u jednom magli nepoznatog. Ali, ako bi, kojim slučajem, možda Srbiji bilo lakše da razgovara o nečem sa UNMIK-om ili EULEX-om, što ne može da razgovara sa kosovskim institucijama, takav zahtev ne bi bio daleko nezamisliv. Ali mislim da bi i on imao isti problem, bi naletao koji na bilo koji zahtev od strane Kosova. Da li, Peđa, da li gledam, da li sam u pravo ono što sam malo pre rekao? Izgleda kad je u pitanju specijalno veće ovo u Hagu,
postoji i jedno specijalizovano veće i pri Ustavnom sudu koji čini troje sudija koji su faktički detaširani iz tog veća u Ustavni sud da odlučuju o ustavnim žalbama. I to, to su sudije koje su iz sastava bile su iz sastava Euleksa, međutim u tom veću ima i iz drugih zemalja sudija, znači ima i iz Amerike, ima i iz afričkih zemalja, to su uglavnom sudije iz Haškog tribunala koje su sada uhlebljene u ovo specijalno veće. Znači s te strane ajde, ovo izvini sad vrati me ovo jer me mnogo me cediš kao drenovinu i ti si dobro informisan i dobra pitanja postavljaš i onda ti treba puno truda da odgovoriš. Jel Kosovo deo Srbije? Kosovo je... Po ustavu našem jeste. Po ustavu jeste deo po međunarodnim pravnim standardima i rezoluciji 1244 jeste. Stani. Druga je stvar što mi nemamo... Ne, po 1244 nije, ali po našem ustavu ima, jeste. Ali je pod upravom, dobro. Međunarodnom upravom. Kad je Kosovska skupština dobila pravo da donosi zakone? Jesi sećaš? 2001. Hakerup. Da li zakoni koji, ako je Kosovo deo Srbije, a ono ima svoje zakone, da li su to i naši zakoni? To u ovom slučaju ti zakoni prostorno i vremenski važe na teritoriji pod upravom, administrativnom upravom Ujedinjenih nacija. Dobro. Znači, ti zakoni se odnose na deo naših državljana koji se zateknu na toj teritoriji pod upravom, administrativnom upravom Ujedinjenih nacija. E sada, tu ima... Trenutno od ove grupe trojica su se zatekle tamo. I zatekli su se. I zato ti jedna je stvar. I sad, oni i bi imali teoretski pravo i da se obrate i Komitetu za zabranu mučenja pri Savetu Evrope, jer članice EULEX-a koje garantuju vladavine prava su članice Saveta Evrope, visoke ugovorne članice. I ako EULEX potvrdi da su mučeni, onda će mučitelji odgovarati. Jeste, ako ne potvrdi da su mučeni, nikom ništa. Ali isto tako, tu bi trebalo EULEX i ovaj komitet za zabranu mučenja da intervenišu u svim onim slučajima, jer gotovo da nema uhapšenog Srbina da nije pretučen i podložen fizičkim patnjama, psihičkim torturama i svim ostalim nečovečnim postupanjima i kažnjavanjima od strane kosovskih vlasti. Uopšte ne sumnjam. To je vrlo bitna činjenica gdje mi moramo reagovati. I kao država... Kosovski organi da reaguju. I kosovski, i EULEX, i... I EULEX, i... Prvo kosovski. Prvo kosovski dođu. Ali moramo mi stalno da upozoravamo... Ako neko nekog tuče u holandskom zatvoru, a naš je državljanin, valjda prvo holandski vlasti treba da... Srpske vlasti su u više stotina predmeta. Ja kad sam bio pomoćnik ministra pravde, glavni zadatak mi je bio da odgovaram na pritužbe za torturu naših državnih organa, službenika. Da li je neko uzeo pa nezakonito mu odredio samicu ili je... I vrlo često su mi bili Albanci koji su na izvršenje krivičnih sankcija bili na izvršenju krivičnih sankcija podnoseći tih predstavka. Mi smo mnogo snage i energije trošili da ispitamo sve te slučajeve i da na vreme Komitetu Ujedinjenih nacija pošaljemo odgovore, a taj komitet ima 10 izuzetnih profesionalaca. I kad god ga podneseš individualnu predstavku, veruj mi, taj komitet reaguje i kreće u istragu. Kako, za kraj, često se ovih dana oko slučaja Radojčić pominje rečenica, pa Kosovo je deo Srbije, kao nekakav argument da on nešto nije kriv ili da jeste kriv. Uopšte mi nije jasno zašto se to potencira. Kada smo utvrdili danas u ovom razgovoru da ga tužilaštvo tereti za nešto što je uradio na teritoriji uže Srbije, a ne šta je uradio u Banjskoj. Ja ne možda ga tereti kad ne zna šta se tamo desilo. Zato će ga teretiti kosovski organ. E sad, da te vratim na politiku za kraj. Zbog čega? Pa da, vidim da stalno vučeš na politiku. Zbog čega? Ne vuče ovo razdvojiti od politike. Zbog čega ljudi često u Srbiji izgovaraju rečenicu Kosovo je okupirana teritorija? Pravno. Sad pravno govorim. Pravno mislim da se ta karakterizacija koristi pre svega zbog toga što je ona u javnosti plasirana kao pravna. A u stvari nije politička. U stvari je opet politička, tako je. Znači, ko što smo konstatovali, znači,
KFOR na Kosovu nije okupaciona sila, već mirovna misija sa mandatom koji su dali Ujedinjene nacije. Okupaciji mogu da pričaju, da kažemo, stranke sa ekstremne desnice, mogu da, ali ako pričamo pravo... A još manje mogu Albanci biti okupatori, jer oni žive tamo. Je li tako, Peđa? Dakle, da bi nešto bilo okupirano, kao Ukrajina, doneseš zakon u Skupštini, proglasiš Krim delom okupirane teritorije sa svim posledicama koje iz toga proizilaze. Jasno. U tom smislu... To si upravo i pazi. Ali jednu stvar moraš da znaš, da je pravo produžena ruka politike. I ta je sa Krimom politička odluka. Dobro. I sa pravnim posledicama po one koji su je doneli i u nekom međunarodnom pravnom životu. Samo sam za kraj hteo ovo da raščistimo i da kažemo da je to politička tvrdnja, je besmislena, ali je politička. Hvala. Tačno tako. Hvala bio vam. Bio si i ovoga puta vrlo bezgodan i vrlo dobro informisan. Izbacio si nas iz svakodnevne rutine, očekujemo... I drugi put, i drugi put, očekujemo hvala. Očekujemo malo drugi put da budeš hvala, nežniji.